Kako vi danas ulepšavate svoj dan, dakle, kada ne krene baš najbolje? Pa gledam da kontrolišem svoje misli, da moje misli gledam da ih držim na svetu, što kažem, u saksi i na suncu. Zato što dani su razni, okolnosti su razne, svaki dan nosi nešto sa sobom i gledam sebi da ujutru kada otvorim oči se radujem što sam otvorila oči i što treba da ustanem. To je bio zadatak, zato što nije uvijek bilo tako. Nego samo čekam da ponovo zaspim i da onako uživam u snu i spavanju. Ali gledam da se radujem svakom danu i da bez obzira da li znam tog trenutka šta me čeka ili ne i da li sam ga isplanirala do poslednjeg detalja ili nisam, da se radujem uopšte činjenici da će mi se desiti jedan lepi novi dan. I to je način, to je prosto kontrolisanje sopstvenih misli. Znači kontrola, svesno bavljanje time da razmišljate o onim pozitivnim stvarima i to ona priča o polupunoj i poluprazne čaši. Čaša je ista.